najgori uvod ikad. Danas ćemo da se takmičimo ko će prije da složi dinosaur slagalce. Evo, otprilike ova veličina jedne slagalce. Velike su, ima ih 48. I ovdje ja ćemo se sad takmičiti ko će prije da ih sklopi. I da, ja sam Kristina, ja sam igra Minecraft. Ajde, ovdje ti sad preuzim, ti krenu nastavi što god. Ajde, ja sam ti malo. E sad, što se tiče tog Minecrafta, šta se sve u njemu izdešavalo, da snimaj. Što se tiče Minecrafta... Čekaj, nije ti mi... Aha, eto ide. U Minecraftu se desilo svašta nešto. Znači, prvo smo krenuli negdje nešto da istražujemo, nešto da naćemo za video. I onda smo krenuli i našli selo. I u jednom dijelu sam rekao da će se nastaviti kod Kristine, ali pošto je video bio predug i nismo, a Kristina nema kanal, nismo mogli da nastimamo, jel te, preko Kristine. I onda, da nisam ništa ni izbjavio jer bi sve bilo nelogično i loše i tako da, eto, to je ukratko šta se desilo. I da, isto smo našli seljaka i tradali se za... knjigu Infinity 1, našli smo svinju, napravili smo lijep tor za životinje, za magarca, izgubili magarca pa smo ga našli i pravim dole neku sobu, to ćete pogledati u drugom videu, saznat ćete šta će to da bude. Dobro, dosta si već ispojivovala. Inače, od sad će biti epizode na videu za Minecraft, EP1 i EP2. I verujem da vam je već dosadio ovaj serijal o Minecraftu i želi bi malo nešto i novo. Pa eto, odlučili smo da snimamo malo, evo te i nešto novo. Ajde da se bacimo. Danas se takmičimo ko će sklopiti brže ovu slagalicu. Ona ima 48. Da, a tu je i Kristinin tablet na kom će biti štoperica. Da. Evo, mi ćemo sada ići po tablet. Evo ga. I naći ćemo štopercu, vi sačekajte dok je nađem. Sad, opet. Kiki i Kristina... Kristina nije... Kiki nije u video zato što se on i Kristina posvađali. I eto. To sad nije bitno. I eto. I mi nastavljamo. Preživljavanje sa Kikijom na njegovom serijalu verovatno više neće biti ako kojem je bio omiljeni serijal, čekajte sljedeće ljeto. Njega bude svakog ljeta tokom raspusta. I evo ljudi, štoperca je tu. Zakako da krenim? Ti prvi. Da, tako. Evo ja ću tebe snimati. Ja ću ti reći 3, 4, sad! Evo ga, on sklapa. Mislim da ću ja da izgubim. Iako ja više sklapam puzzle, ali... Sad ćemo da vidimo. Hop. Kako se ono zove taj mali dinosaurus, ono? Ankylosaurus. Ja. Imamo parasaurus. Evo, ja ću vama pokazati kutiju dok on slaže. Pa ću vam polako i njega pokazivati. E, samo da vam... Aha, e. Ovo je uglavnom kako treba da izgleda ova puzzle. Imate ovog što je ogir, ako ne znamo ime. Parasaurus, Tyrannosaurus, Rectus, T-rex i Pachinosaurus. I imate Teradona. Imate. Da, ima ovo. Ima na puzzle. Imamo. I evo da vam snimim vrijeme. Pa dobro. Koje je vrijeme, samo nam reći. Minut i 17 sekundi. Da. Kako su ti cool čarapice, mislim da ćeš pobijediti. Zato što su ti čarapice toliko cool.
I nosiš jaknu. Da. Što, pa imaš neki problem? Ne, malo je neobično. Jedi meso, ale, ale! Prestani me nervirat, vidjeli ste? Pogledajte prvo video uvijek pred snimanje. Znači, on mene to koli da trza i da me nervira i da me plaši. Ja sam se toliko iznervirala da to uvijek bude pred snimanje. Tako da, eto. Al svaki put. Bukvalno. Evo, opet da vidimo time. I onda se me snimio. Nije to ni pari. Izvinite ako je malo neuredno okolo, ali... Sjavamo se za slavu. Da. I jeste se spremli. To tebe ne zanima. Na tebi je da dođeš slavu, dobro se nakrkaš i odješ. Ma jel? Eti još čula. A. To je tvoj dio posla. Evo, sklopi ovog malog. Teradona. Nije to mali, to je to kad, a te, to akteroknije facom, ne, nema, ne, nema te. Počeo je parasaura, tiranosaurus reksa je do pola, pa teradona može se reći da je sve, malo fali tu. Tu i tamo, negdje vamo, ajmo, lalalala. Počinje pačiosaurusa. Ala me zabole pluća, majko mila. To se meni stalno dešava. Ko da imam neki problem sa dušnikom? Možda imaš. Ne pitaj. Stalno mi ne da da dišem. Stalno se i gušim, ne mogu da dišem. Recimo ima da mi daš. Nikakve probleme. Samarika. Ne boje. Tako si ono svog Mirka. Za usta kad je želeo. He? Da te pojedi. Ko? Mirko. Alo. Ja ne znam ni ko je to... Ni šta je to? Kao? A prije 7 godina. Bože me oprošti, o čemu ovaj priča, jel? Ti sa nekim dobrim drogama, jel? Bukvalno. To jest, jes imao jedan dječak koji je bio zaljubljen u mene u vrtiću kad sam mala 4 godine i onda je on mene toliko smaro da sam ja morala da ga isklipam jednom. Kad kažem, jel se Mirko zvao? Ne, Ilija. Ilija. Ne, Veljko, pardon. Veljko? Bukvalno. Nemoj mi brata dirat. Ma nije brat. Stvarno se tako zvao Veljko Ilić. Znam, pričala si mi, tar se ne sjećaš. Ko bilo jednako? Ja sam njega toliko isklipila. Ma ne okreći pogledajte se, mile. Aj bolje ti sklapaj neko što pričaš. Što, šta fali? Pa znaš ti koje ti je vrijeme? Pa skoro 5 minuta. Pa šta? Pa pobjeđu te. Pa da vidimo tebe. Pa vidjet ćemo. Pa i tema je za drugi video. Ita. Ostalo moje... Aj malo ja da ustanim da neš pokažem. Čekaj. Prošetaj se malo, ajde. Ita. I ovako ti je samo do bureka stalo. Eto. On je toliko sklopio... Za 5 minuta. Pa šta pred kraj? Pa dobro ti je vrijeme. Ali može to i bolje. E, šuti dok te nervim. E, i ti mene što nerviraš pred video, a? Pa šta? Danas smo se malo iznervirali zato što on nije... Malo smo dok... se za malo ubili. Da, zato što on je slučajno malo udario psa koja... E, zato nemoj, nemoj. Pazio. Pa moram te malo nervirat, zato što i ti mene nerviraš. Dobiš šaku uglavu. Šaku bure. Pa bježat ćeš ti kao što je tvoj tata bježao od moje majke. E, taj običaj se ne nastavlja. E, pa vala će se nastaviti. Dobro, ali ćemo ga malo prokrenuti. Nećemo. Danas smo bacali petarde. Ja njega krela gađat zato što je mene uplašio. Ja, paljaču. Ja, i ja krela njega gađat i on naprije ono zvuk ko da će nešto kao da pukne i onda se ja istraumiram kad nisam pala u nesvijest. To mi se krvalo. E. Ono me nisa dala. Pip. Kad prije prođe. 6 minuta i 14 sekundi. Ne se... Ja, ne serim. Ja ne serim ovdje. Koliko vidim, ja ne radim to. Ja to radim u WC-u, ali ne radim javno.
I radiš ti non stop, cijel dan ti se rešme danas. Pa nismo snimali nikako. Ja smo Minecrafta. Nismo danas. E, snimali smo, trebali smo da snimam Broke Heaven Roblox, ali to će biti vjerojatno neki drugi video, tako da. Zato što sam bio skroz i nikakav i ne, rekao sam da ću morat napraviti pauzu od YouTube-a i sad sam nešto ko polu aktivan, ali nije to ništa. Jo, a sam ti odužavaj i pričaj 7 minuta. Pa što? Pa vidit ćemo koliki će meni biti timing. Ja sam spremna da... Da stavim... Pa blago se tebi, imaš vremena da smičkaš planove. Ja sam žaltimen, pa sam krenuo prvi. Inače bi me ubla. Pa trebala sam ja biti prva jer sam ja... Ja imam prednost. I sam stvarno žala? Ma meni je bilo skroz svejedno. Je li to poslednja? Da. Ajde. Ajde! Stop. Tvoj tajming je 7 minuta i 34 sekunde i 57 sekundi. E sad, resetuj i... I slikala. Što? Pa nisam ja već ništa zapamtio. Ma nema veze. Koliko je? 7 minuta i 34 sekunde. Ajde, dobro. Znači ti pamti. Ljudi, evo sad ti snimaj. I čekaj dok ja razklopim, ali uzvaj ti snimaj. Znači ja sam ovom ovako. Kad sam se iznervitala. A, pa je ovo. E, ko pobjedi dobije 50 ovdje odavde. Ja? Laži. Hoćeš? More. Mislim ti, ako pobjediš, to je neko. A ti pobjediš, dam ti ja. Dam ti ja svoju čokoladicu. Može? Dobra je. Danas sam dobila evropodnu čokoladicu. Čokoladnu končinicu. A što mi ne pokla paketić ili ja tebi? Ona je 15. Ma neka, dobila sam ja paketić. A što da? I uz paketić dobiješ igračku. 3, 4, sad. Dobar. Petka imamo, dobro. Čekajte, šta su bullies, inače? Božeš ti je prosti, jer ti mene je vak zoomirala, da? Jel si ovako prosila, a? Jesi me zoomirala bila? Nisam. Ups. Šalim se, možda jednom, ali nije ništa bilo strano, uvek se nešto smiješno pričao. Pričao, pa izvinite ljudima, ali sam nepismena sam. Šalim se. Nepismena ili nenormalna? Malo mi pokaži timing da gdje ljudi. Čekaj. Složila u kaliku. Dva minuta. A nisi ni počela. Jesam. Jesi, nešto ti jedo. Koliko je meni bio? 7:34. Da. Čekaj, šta je? Ne znam. Juala sam se ja sad... Ajde, obući na kraju sport. Obući na kraju da ne tjošnica ide na nju. Zini! Zini! Šta misliš, koliko si sad već sklapala? Koliko je timing? Šta misliš prvo? Ne znam. Et ljudi, recite joj. 3 minuta. Super, ne zna ništa. Super, baš sam pola više popla.
može se reći. Kasnije je to teško povatat na kati na početku. Ljudi, imam jedan challenge za vas. Ljudi, challenge... Voli sam slučaj video, ali kasnije su, ću ih spojiti. Inače, challenge, pa znate koji je? Da za 3 sekunde lupite like, sub i zvonce. Ako ste uspjeli, napišite u komentare hashtag jesam i dobijate pozdrav u sljedećem videu. Ne nekom u sljedećem, nego sljedećem. Ajde. 3, 2, 1, gotovo brale moj, uspio, nis, kod šiš, ajca. Znači evo, Kristina je hrabra vojnik koji sklapamo već 4,5 minuta. A? Što ti govorim? Šalim se, 3,5. Jel tak ljudi, aj napišite da lažim ili ne lažim. I da, uvatio sam te što nisi lupio taj like sub. To nisi lupio like sub, aj sad lupi, aj lupi, lupi da te ja ne bi lupio. Ovom. Malom. Bezobraznicom koja prdi. Šta si rekla? Pip. Ma. Šalim se. Da si rekla, majku li ti tvoju... Ne, sam se ja zamislio. Čik, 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 pogodi, koliko skažeš, ti pogodi. Jel, Kristina? Šta misliš, koliko slažeš? Odlično. A koliko dugo? Ne znam. Pa šta misliš? Joj, babolja, si ti od mene. Pa ja više slažem, ja sam više zainteresovana. Znam. A što misliš, koliko slažeš, jel? Ne znam. Pa reci! Pa eto, jedno 6 minuta. Tačno 6 minuta. Jo, moramo da požuriti. Mami, da te ne prijeti. Slim se, 5,5 bolan. Dobro je. Ala sme. Zezno. Ja ti kažem, na kraju je najteži. Pa detalji su najteži. Pa ovo ide... Ovo je ljubičasto, evo od kotonina onda ide. Evo tu. Kotonina. Šest minuta. Jel? Čekaj, stop. 7, 3, 10, 4, 92. Kako? Zezote ja bio. Šta imaš da kažeš? Šta imaš da kažeš? Pa ti iz mene zapitkivo svašta. O, te ne fi! O, te ne zapitkuješ svašta? Daj mi čokoladu. Još ja moram da tražim. Čokolada. Čokolada, ma ne živim. Čokolada, čokolada, čokolada bolan, čokolada, čokolada bolan, čokolada, daj mi čokoladu, čokoladu, čokoladu. Ali vidi, logički, ja sam završila, ti si, aha, čekaj. Šta piše na tajmeru, i ti si pa i sam se malo vremena kasnila, tako da,
pobedio sam. Pobedio. Ma pobedio, ne možeš ništa. Pobedio sam. Pa, dobro, pobedio sam. Ljudi, ajde, pišite. Pišite. Pobedio za 40 stotinka. Ko da je neka razlika. Pa za malo... Sekunda. Pa za malo bila sekunda. Pola sekunde! Njuu. To nije neka razlika. Ljudi, nemam dovoljno memorije. Ljudi, pišite u komentare ko je pobedio. Pišite da dokažemo da je ona izgubila. Pa ti si ovako. A ja sam. Pišite ljudi, šta mislite ko je pobedio? Ja mislim da sam ja pobedio, a ti? Ja mislim da sam ja zato što si ovako. Pa kliknu, a ja sam prije kliknu. Čekaj, koliko je? Prije što si sklopio, ja sam kliknu. Nisam, pa šta? Čekaj, eto. Opa. Eto ljudi, to bi bilo to, ne, ti si uvela i ti završi. To bilo to, ako mislite da sam ja pobjedila, pišite u komentare i... Dobro, ako ste uspjeli sekunde, ako napišete da je ona pobjedila, ne dobija pepalu zdravu. Pa šta, ali ti si gledao u mene, još sam ja zaustala prije nešto ti sklopio. Ti nisi stavio puzzle, ja sam ti završila vrijeme. Evo ima video prema tako. Nisi. Ništa, to bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali i čekaj. Moraš ti završiti video. Ajde, pomozi mi. I to bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali i čao. Pogledala sam video i varuje, ja kad sam krenula da otlapam, on je upalio. Štopericu, majmune, jedan zašte dar ponovno. Staju, oni su to vidjeli, ne moraš im pričat. Ali ja sam pobedio. Nisi pobedio. Jesam. Pa ne moš pobedio kad si upalio. Kristina. Pa nisam ni krenula slapa, ti si upalio. Kristina. Šta je? Ti kada varaš na testova, nastavnik te nauvati i pa dobiješ 5. Džaba je ti lagio lišti, sve si dobio. Ali ja sam pobjedila. Pa ja sam pobjedio, ja sam pobjedio. Pa ne možeš ti pobjed kad ja ti meni pobjedio. Prije upalio ja štopericu. Ti je pobjedio? Ko je pobjedio? Ja. Ljudi, jel tako? Pa jel tako ti kad varaš na testu i kad dobiješ 5 i nastavnik ne skonta, ti si opet dobio 5, ne veze što stvarno, ti si dobio 5, aman! Pa šta, ali ti si meni uključeš to? Pa ja sam pobedio! Pa nisi pobedio! Pa da ti nisam pokazao, ne bi niš skontalo dok ne pogledala video. Jel tako, ja sam pobedio. Sve sam skontala, brate mili, kak ti si duže i sklapo, a ja sam kraće. Nije logično. Ma neću sad da snimam više s tobom. Jebem ništa. Zdina, reci ljudima da ti je drago što si izgubila. Sto me grli! Ljudi, dislajkujte video! I neću da pozdrav u sljedećem. Ja, da je on pobjedi. Moj! Ja! Prestani! Prestani me snimati! Dobro! Stane! Ali nećeš me snimati. Ovo je uvijek posle snimanja. Kupa ti izazaš! Kravo glupa snimam ti, kravo! Kravo u horoskopu! Nisam krava, nego bink! Krava! I to debela, od 300 tona. A ti si, ti si, ti si ja sam kraj.
i neće da se mrda, bio ga ten zgazio. Ja sam makar tvrdoglava, ti to ne znaš da bude. Hvala, mi je lijepo ovako da te mučim. Hvala, također. I, za, i zašto bi se ne priznam da si za njegovu glavu? Kako je samo da glumiš? Yes. Aj! Pa kad me zezaš, kad govoriš da si ti pobjedio, a nisi, kad si varu i uključio štopercu prije, a ja na vrijeme se... Pa kad varaš na testu, a nasrnik te ne vidi, ti dobiješ pet. Dobiješ pet! Pobediš nastavnika! Alo, neće nikad skontat, zato što ćeš ti skloniti puškice i nikome nećeš reći. Neće. A kako će skontati kada uništiš puškice, ne postoje? Pa, na kraju se sve skonta. Kako, nema ni jedan dokaz, nema puškice, nema ništa. Odeš u drugi razred, pitate nešto u vez toga, ti nemaš pojma. Pitate nešto u vez toga, ti nemaš pojma, a u radio kao kontrolni dobro i pitate, pa kako ne znaš, u radio si dobro kontrolni, vjerovatno si prepisao, ajde se te vedima, da znaš ovo, ne znaš, i onda se, onda je logično da si prepisivo, nemaš pojma, a na kontrolnom si zna. Eti, eti, žipek. Čas ću ti ja.